Христос воскресе, Деца Божия. Mi ćemo danas nešto ipak reći o nečemu o čemu mnogi govore da je bolest. A u stvari nije bolest, već težak porok i veliki greh. Želim da vam nešto kažem o poroku pijanstva, u kome je u svom samosažaljenju čovjek toliko zaglibio i da kada upadne u taj porok, jedva sam od sebe može teško da se iščupa. Ipak vam moram reći da ne klonemo duhom, naravno, takve osobe, jer danas se ne zna ko više pije, da li ljudi, da li žene. Naravno, ovim mojim rečima nema opravdanja za one koji se napijaju, pa bilo to muškarci ili žene. Niko ne može da se opravda zbog takvog greha i zbog uništavanja sebe, svoga zdravlja i šteti samoj svojoj duši, a onda pa kosti i muči i svoje bližnje oko sebe. Zbog pijanstva su mnogi brakovi pucali i pucaju dan danas. Čuvajte se, deco Božja, tog strašnog i velikog poroka i greha. Najviše zbog takvog poroka svojih roditelja stradaju deca. Da može samo čovjek malo da zaviri u srce detinje i dušu, čistu detinju, kada vidi svoga oca pijanog, nerazumnog, isključenog iz normalnog života, ili vidi svoju majku kako se davi u mulju tog strašnog greha. A dete, ono samo želi malo ljubavi, malo pažnje svojih roditelja. Mogu li takvi roditelji svojoj deci da pruže ljubav koju deca očekuju? Da im pruže šansu za bolji život i da ih nauče boljem životu. A i sami znamo i svjesni smo da plivajući mi sami u tom grehu, a deca nas gledajući ništa dobro ne mogu da nauče, već kako uništavamo svoju dušu, već smo počeli da uništavamo i dušu svoje dece, jer deci su uvijek uzor njihovi roditelji. A kakav uzor mogu da im budu pijani roditelji, već da sutra i takvo dete, kad poodraste, krene putem svojih nemudrih i bolesnih roditelja. Čuvajmo se toga. Naravno, mnogo je tog zla u mnogim porodicama, u domovima. I naši bližnji, ne znajući šta da rade i kako da se iščupaju i kako da pomognu svojim bližnjima, već stradaju i muče se pored njih, znaju mnogo puta da se predaju, popuste, zaboravljajući one reči Gospoda našeg Isusa Hrista, iako mi u svom trudu da pomognemo takvima, kad vidimo
da ta naša pomoć baš i ne urodi plodom tako brzo, mi podignemo ruke u znak predaje i prepustamo tom strašnom grehu naše bližnje u kom zaplivaše. A mi samo da se setimo onih gospodnjih reči, gospodnji koji reče ovako, što je ljudima nemoguće, to nam je lepo dao na znanje, da se uvijek toga setimo i kada nam je najteže. I kaže, što je ljudima nemoguće, Bogu je sve moguće. Kad mi baš pomislimo da je nešto nemoguće, evo Gospoda blagog pastira, koji odgovara kada smo uporni molitvom njemu, da nam on bude taj pomoćnik i da mi sami ništa, mi treba da smo svesni, ne možemo da učinimo sami od sebe, već samo može blagi naš pastir u koga se mi uzdamo. Imamo mnogih molitava za to, samo tam treba jača i čvršća vera. Kad imamo jaku veru, bilo ko da čita molitvu, bilo koji sveštenik, bilo koji monah, duhovnik, molitva urodi plodom, ali samo ako se mi ne predamo. Da koliko je moćna i jaka molitva i koliko pomaže i razgoni zlu silu od takvih ljudi koji potpadoše pod grehom pijanstva, mi ćemo se malo nešto naučiti od samoga svetoga sveštenika Jovana Kroštanskog. Pa ćemo da se prisetimo kako je sveti Jovan Kroštanski svojom smirenošću, svojom ljubavlju, molitvom pomagao i lečio i isceljivao alkoholičare. Otac Jovan je sretao nebrojene pijanice. On je gledao propast koju je alkohol nanosio duši i telu i celog svog života se borio protiv pijanstva. U jednoj raspravi o tome on je pisao: braćo, pijanstvo je đavolja mreža. Kafane su satanske zamke. Obično se za mušice stavlja otrov da bi se njime zatirale. One ga piju, opiju se i propadaju. Tako je i alkohol samoubistveni otrov. U prekomernosti on razara čoveka, jer pohlepa je od pamtiveka čovekova prirodna slabost. Kao mušice pomoću svog otrova, tako i ljudi propadaju dušom i telom kroz alkohol. Dok su oni deca Božija i život im je dat da ga žive. Nema većeg zla ni većeg neprijatelja za narod od pijanstva. Ono proizvodi bezbroj drugih poroka i zločina. Otac Jovan beleži: da li možda pijanstvo nije posednutost, kao i svaka druga strast, pošto čovjek i sebe i svoje bližnje muči i sebe samog uništava? Nisu li pijanice i strastvenici u stvari posednuti? Jer oni se mnogo muče, biju svoje žene i decu, psuju, tuku, razbijaju svoje pokućstvo. Ili pod uticajem zloga posežu i na svoj život.
Međutim, oni raspolažu razumom i slobodnom voljom i zato ima da odgovaraju za sve ono što počinu. Ne kaže se u zalud, pijanice neće videti carstva Božije. Niko se ne rađa kao pijanica. Nasledstvo može da utiče, no ipak koren zla se krije u nama samima. Ako vera može da vaskrsava mrtve, ona isto može i da nas zaustavi u pić, da ne bismo poživotinjili. Mnogi alkoholičari su se obraćali ocu Jovanu i on se o njima naročito brinuo. Pa da kažemo nešto i o alkoholičaru Ivanu. Pre 8 godina Ivan je bio imućan veletrgovac. Ali on poče da pije. Samo za jednu godinu njegova imovina je bila upropašćena. Poverioci su mu prodali kuću. Porodici je ostavljena jedna soba. Žena mu je zarađivala kao čistačica. Ivan je sad pio iz očajanja i potpuno je propao. Jednom, kad je zbog nemanja novca bio trezan, seti se on oca Jovana i učini mu se kao da nazire neku nadu u pomoć. On uze poslednjih 50 kopejki od svoje žene, izvadi voznu kartu i otputova za Kronštat. Otac Jovan ga primeti u crkvi i pozva ga da dođe u dom radinosti. Ti si došao kod mene? To je dobro. Mi ćemo zajedno da se pomolimo. Ti si vrlo nesrećan, ali Božji putevi su neispitani. Mi ne znamo kako nas on k sebi privodi. Ti ga tražiš, to je tvoja velika sreća. Samo ne skreći s puta, Bog će te osnažiti. Jesi li davno ostavio pijanstvo? Otkud vi, Bačuška, znate da sam ja pio i pijanstvo ostavio? Sine moj, nije teško da se u tebi prepozna jedan nesretan alkoholičar. Ti nisi rđo čovjek. U tebi nije umro hrišćanin, ali te je pobedio nenavisni. Dobio te je pod svoju vlast i zaveo daleko. Ali moglo je da se dogodi još i crnje. On je mogao da upropasti i tvoju dušu. Ti si mogao sa tim porokom da umreš u nepokajanju. Zahvaljuj Bogu za njegovu milost i moli ga za pomoć da se suprotstaviš tom zlu. Otac Jovan ga odvede u jednu prostoriju gde su bile ikone. Ivan je kleknuo pored oca Jovana i pomolio se. Prvi put posle 23 godine. Njega je zahvatilo neko radosno strahopoštovanje. Duša mu se osetila neshvatljivo lakom. U tom trenutku se on izmirio sa svim svojim neprijateljima. On bi ih sad najradije sve zagrlio i poželeo im da budu srećni tako kao on. Otac Jovan se molio: Gospode milosti i čovekoljublja, ti koji si stvorio Vasionu rečju i oformio iz nje čoveka, podigni opet u tvojoj neiskazanoj dobroti tvog palog slugu Ivana, da tvoje stvorenje ne propadne sasvim, Gospode.
Tvoje ime je ljubav. Ne odbaci me izgubljenog. Gospode, Tvoje ime je snaga. Osnaži me nemoćnog koji se potapam. Gospode, Tvoje ime je svetlost. Prosvetli moju strastima pomračenu dušu. Gospode, Tvoje ime je mir. Umiri moju tamo amo rastrzanu dušu. Gospode, Tvoje ime je milosrđe. Ne prestani nikad da mi budeš milosti. Sa svakom reči ove molitve Ivanovo unutrašnje ganuće narastalo, dok nije zajecao. Kad je došao k sebi, otac Jovan je već bio otišao. Soba je bila prazna, samo jedan član svetoandrejskog bratstva ostao je kod njega. Otac Jovan smatra da vi treba idućih dana da dođete kod njega na ispovest i pričest. Ostavio vam je 10 rubaja u slučaju da nemate novca. Ovi 10 rubaja su Ivanu krajnje dragocene, jer je porodica potpuno bez sredstava. Vratio se kući srećan, uzeo pod kiriju jednu svetlu sobu i kupio životne namirnice. Dan je proveo tiho i u miru. Idućeg jutra se Ivan prihvatio posla kao prevoznik drveta i zaradio prvu rublju u svome životu. Posle nekoliko dana, čisto obučen, on putuje u Kronštadt. Tamo se ispoveda i prima svetu pričest. Otac Jovan ga poziva kod sebe. Gde su dva ili tri u ime moje zajedno i ja sam među njima? Nas dvojica i Gospod je sa nama. Kaže sveti ugodnik, sveštenik, otac Jovan Kronštadtski. U njegovom prisustvu ja ti želim da zauvek ostaviš tvoj porok, da od sada vodiš radan i čestit život i da slaviš Božje ime. Otac Jovan ga oseni krsnim znakom, Ivan oseti u svome biću potrese i kao da dobi neku novu neiskazanu snagu. Od tada on nikada više nije pio. I time je obradovao i svoju porodicu i sve svoje bližnje, a dušu svoju stavio na put pokajanja i spasenja. I ovim ti, brate moj, čedo Božije, i tebi, sestro moja mila, ako si upala u takav greh, u takav porok, poručujem, uhvati se za Hristovu haljinu, za njegov skut, da bi ti postao još na zemlji sveti put, da putuješ ka spasenju, spasavajući sebe i dušu svoju i mnoge duše oko sebe. Da se ostaviš tog velikog zla, od koga koristi nemaš. Samo sažaljenje nikoga nije spaslo. Ali vera u živoga Boga i ljubav prema porodici svojoj, to stalno naznačavam, porodica, jer porodica najviše strada u svemu tomu. Dečica mala, koju treba da ljubite očinski i majčinski, da im pružate svu ljubav, ne da im
pružate zadah alkohola. Bićete blagosloveni i nećete biti ostavljeni od Gospoda, blagoga pastira našeg. Borite se protiv onog zla koje je udarilo na vas, a možete da ga pobedite molitvom, ispovešću, postom, pričašćem. Nije vam nemoguće. Sve vam je u Bogu moguće. A ja ću ipak za one koji nisu možda znali i ne znaju da postoji jedna divna molitva koja mnogo pomaže i svako je može čitati za svoje bližnje koji su upali u to zlo pijanstva. I verujte, kad čitate za svoje bližnje, pa i vi koji pijete, a želite i hoćete da se oslobodite toga, uzmite i vi, pa čitajte ovu molitvu. I Sveta Bogomajka je brza pomoćnica i zaštitnica i neće vas ostaviti bez njene milosti, već će da vas iz tog blata ona iščupa. O premilostiva vladičice, k tvome zastupništvu sada pribegavamo, moljenja naša ne prezri, no milostivo usliši nas, žene, decu, majke i teškom bolešću pijanstva obuzete, koji stoga od majke svoje crkve Hristove i spasenja odpadoše. Braćo i sestre i srodnike naše isceli, o milostiva majko Božja, kosni se srca njihovi i uspravi ih iz padova njihovih grehovnih, spasonosnom uzdržanju privedi ih, umoli Sina svoga Hrista Boga našega da nam oprosti sagrešenja naša i ne odvrati milostiva svoje milosti od ljudi svojih, no da nas ukrepi u trezvenju i celomudrenosti. Primi, presveta vladičice, molitve majki koje za čeda svoje suze prolivaju, žena koje za muževe svoje vridaju, žena sirotih i ubogih koje zabludeli ostaviše i sve nas što k ikoni tvojoj pripadamo. I neka dođe na ovaj vapaj naš molitvama tvojim do prestola svevišnjeg. Pokri i sačuvaj nas od lukavog lovljenja i svih zamki vražijih, a u strašni čas ishoda našeg pomozi nam da nesmetano prođemo vazdušna mitarstva. Molitvama svojim izbavi nas večne osude, da nas pokrije milost Božja u beskonačne vekove vekova. Amin. Prekrstimo se pravim krstom, ne uvijajmo u krug, ne krstimo se popreko, krstimo se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Da nam da snage da možemo da istrajemo i pobedimo zlo. A snaga je tu, deco Božje. Gospod neka vas blagoslovi, neka vas čuva. Molite se za vaše bližnje koji su u ovom teškom grehu. Molite se za sami za sebe, ako ga i malo imate, mislim ovog greha, da se oslobodite i toga. Jer što ga više koristimo, mislim na alkohol, sve slađi, slađi i onda počne da nam gorči, ali nam je kasno da se povratimo. Zato mi budimo mudri sada i kad već imamo najboljeg i najvećeg pomoćnika, imamo prvo u majici našoj presvetoj, Bogomajki, Bogorodici, koja je zastupnica pred Sinom njenim, pa imamo u Gospodu našem koji sluša njene reči i odaziva se na njene molbe. Ajmo, oslobodimo se zla
i obradujmo svoje bližnje. Amin.